za gradsku opštinu Medijana minuli period, a minulih mesec dana, bit će onako upamćeno po neverovatnom broju aktivnosti. A krenuli smo tamo pred Novu godinu da pravimo atmosferu u parku Svetog Save, pa ono božićno seoce, pa plivanje za Bogojavljanski krst, pa doček Srpske nove godine, Nataša Bekvalac, to je iznenadio broj posete u samom parku Svetog Save, iako su mnogi sumnjali u to. Pa onda pomoć, i tu smo priču imali za žitelje Jasenovika, ko će svega da se seti šta se izdešavalo, ali bukvalno svakog drugog dana ili svakog dana imao sam saopštenje od moje koleginice Duce Kitanović, kaže to i to se dešava, to i to organizujemo, pa na kraju smo sve to začinili zaista jednom sjajnom pričom koja je direktan povod da pozovem predsednika opštine Nebojšu Kocića da bude moj gost, a to je priča o Fondu Sveta Petka i tradiciji koja se uspešno nastavlja, a to je nagrada najboljim studentima. Lepo je to i ja mislim to je još jedan način, još jedan vid one pronatalitete politike, o čemu je Slavica Đukić-Dejanović juče govorila. Najprej dobro jutro, gospodine Kociću, dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našao. E, dobro, ajmo od ovog posljednje da krenemo. Kada smo juče čuli podatke od Slavice Đukić-Dejanović da na 1000 stanovnika, nažalost, umre 15, rodi se samo 7 i da taj odnos mora da menjamo, onda smo, pored svih državnih mera za borbu protiv takve demografije, konstatovali da i ovo što vi radite, što radi univerzitet i što grad radi, ide u prilog toj borbi protiv negativnog nataliteta. Tako je, protiv bele kuge. Mi se zaista borimo i čitava prošla godina je bila u tom svetlu. Znači, naša 2018. godina je bila u stvari godina borbe protiv bele kuge, odnosno godina pronatalitetne politike. Sa tom politikom nastavljamo i uspešno u 2019. godini. Mi smo zakoračili 2019. godinu, ali jednim ozbiljnim poduhvatom, a to je da smo od samog početka, kao što ste rekli, pred Novu godinu smo imali za naše mališane zimske dane na Medijani za bebu više. Znači, bila je Deda Mrazova kućica, da. Zaista jedna manifestacija koja postaje tradicionalna, gde imamo 3-4 dana druženje sa Deda Mrazom, tu su kočija, tu su naši animatori. Karnevalska tu sere bila. Jeste, i deljenje slatkiša. Podelili smo preko 1000 čokolada i slatkiša, znači svako dete je dobilo po neki slatkiš, a nastavili smo time, ovo što ste sada rekli, ajde da se vratimo na pre neki dan, gde smo našim najboljim studentima dodelili stipendije. Osmor najboljih studenta, tačnije sedam cura i jedan momak su dobili po 11.500 dinara na mesečnom nivou i dobili su naši talenti 25.000 dinara jednokratno za učestvovanje na takmičenjima koje su u kalendaru Ministarstva prosvete, gde mi zaista pratimo svakog našeg đaka, svakog studenta, brinemo o njima i ono što sam i njima rekao tog dana na prijemu, naša želja je da takve ljude zadržimo sutradan u našoj zemlji jer su nam neophodni, a sve u sklopu pronatalitetne politike i sa željom da i pomognemo našim bebama, našim najmlađim sugrađanima, ali i našim đacima, studentima kroz ovakav vid pomoći, kroz stipendije. Da, lepa je slika ova bila, pa jeste posebna su priča, gospodine Kocić, ta pronatalitetna politika u samoj opštini Medijana, pomenut ćemo i Fond Sveta Petka i taj konkurs koji je do 1. marta tako otvoren, da se vratimo na ovo. Jeste, skrenuli smo pažnju i ti mladi ljudi, ako budu uvaženi na ovakav način, od opštine, od grada, ako se kaže da, pratimo vas šta radite i vi ste zaslužili ovu nagradu, sigurno da će i u njima da sazreva neko opredeljenje da sutra dan, pa i neki vid odgovornosti da jednog dana, ako već biraju put, kažu da, hajde da probam, ako su me pratili, da nađem svoje mesto u ovom društvu, da doprinesem društvenoj zajednici. Verujem da neće to preko noći da da rezultate, ali je investicija za to vreme. Potrebno je sistematski raditi na tome i mi radimo upravo na tome. Znači, pratimo ih od ovo što smo podelili nagrade našim talentima. To su sve naši osnovci i srednjoškolci. Znači, od početnih razreda sve do srednje škole, onda nastavljamo sa stipendijama na fakultetima i jako su nam bitni ti mladi ljudi. Imali smo prijem
pre neki dan bio je momak iz Češke, odnosno naše dete koje se školuje u Češkoj, koji je đak generacije bio i njegove dve drugarice, Luka Maksimović se zove, i njegove dve drugarice iz naše grobarske gimnazije. Dočekali smo ih, objasnio sam ih, pošto sam malo i ja živo u inostranstvu, da tamo nije baš tako bajno kao što se predstavlja. Naša zemlja je ipak najlepša zemlja za nas, a i zaista je lepa. Neko se čovjek na svojoj zemlji najbolje osjeća. I iz aviona se vidi koliko je lepa, ali se trudimo da i ovim našim mladim ljudima obezbedimo uslove da kad završe fakultete sa visokim prosekom, obezbedimo radna mesta i da ih na taj način zadržimo u našoj zemlji, jer su nam neophodni. Sazrelo je to mišljenje i definitivno to je ta borba protiv i bele kuge, ali borba za mladost. Jedno od najčešćih tema u svim medijima. Dobro, kada govorimo o pronatalitetnoj politici, ja moram da se osvrnem naravno na Fond Sveta Petka i na program vantelesne oplodnje. To je nešto što takođe negujete. Pretpostavljam da i u ovoj 2019. godini marta meseca beš uvek akcija. Ili tako? Imaćemo to? Do kraja marta, znači do 31. marta biće... Do 31. marta. Da, do 31. marta biće objavljen konkurs u sklopu Fonda Sveta Petka. Imamo, kao što znate, 120.000 dinara obezbeđujemo za svaku treće rođenu bebu. Bogu hvala, prošle godine smo imali 67 treće rođenih beba u porodici. Bravo, bravo. Jako lepa informacija za naše sugrađane sa medijane. Takođe, dajemo 10.000 dinara za svaku prvo rođenu bebu u nedelji. I ono što je jako bitno, da finansiramo roditelje koji ne mogu biološki da postanu roditelji, već moraju van telesnim putem, odnosno van telesnom oplodnjom. Mi izdvajamo 200.000 dinara za 20 bračnih parova. Jako bitna informacija. 200.000 dinara. 200.000 dinara. Ali ono što je, čini mi se, još bitnije, da ne ograničavamo ni naše sugrađane u broju pokušaja, niti da li će to biti u zemlji, inostranstvu, niti broj godina ljudi koji pokušavaju da dobiju svoje potomstvo, tako da do 31. marta će biti objavljen konkurs. Pozivam naše sugrađane da dođu do gradske opštine Medijana, da nam se obrate, a mi ćemo se potruditi da pomognemo tim ljudima kako bi smo dobili što veći broj naših najmlađih sugrađana. Znam da vodite evidenciju, tačno znate koliko je beba, zahvaljujući ovom programu, rođeno u gradskoj opštini Medijana. Pa dobro je ono. Imali smo jedan predlog da ulaz u opštini Medijana, neka oglasna tabla bude u znaku tih beba kao na onim klinikama za vantelesnu oplodnju. Možda taj predlog. E dobro, život čine, naravno pričat ćemo i o planovima gradske opštine Medijana, život čine i komunalni problemi sa kojima se stalno susrećemo, rešavamo. Međutim, za jedan grad kao što je Niš i za život jesu bitne te manifestacije. Jeste ono, i meni vrlo često kažu, ama Žiko, dokle više udarne rupe, sneg, ima li nešto čime još možemo da se bavimo u gradu? Naravno i ova komunalna problematika, ali naravno i neka dešavanja koja grad čine gradom. A to su sve one manifestacije, od što rekao smo, zimskih čarolija za najmlađe. Božićnog seoceta. Božićno seoce, takođe. To je prvi put. Ste zadovoljni kako je to ispalo? Jeste prva godina, ali jeste neka druga lokacija zaživela. Meni je ono izgledalo fantastično. I onaj vatromet, i prolazak, i one kočije, i ona licidarska srca. Jeste. Trudili smo se da, s obzirom da ogroman broj manifestacije je u našem Svetosavskom parku, tamo je i naša opština, potrudili smo se da i drugi deo naše opštine oplemenimo i ove godine smo odlučili po prvi put da napravimo Medijanino božićno seoce. To je deo koji obuhvata Prijezdinu ulicu, Trg 14. oktobar i Saborni hram. Mi smo uspeli koliko smo mogli da okitimo ove godine. Nadamo se naredne godine će to biti mnogo bolje organizovano, mada i ove godine to ispalo lepo. Nije to loše ispalo. Možda ne bi bilo loše sledeće godine. Pozovemo, imamo vazdan tih nevladinih organizacija, kažem, i Višnja se uključila, tako, uključila se u sve ovo, ali se uključi još 10 organizacija, da se dodatno okiti, dodatno uplemeni prostor. To može, ako već želimo tu prednovogodišnju ili novogodišnju atmosferu, onda svako može da da svoj mali doprinos i da to bude, možda da pozovemo njih sledeće godine. Da zvaćemo naredne godine. Imali smo kratak rok od trenutka kada smo došli na tu ideju, zajedno sa Eparhijom Niškom, da taj deo zaista pretvorimo u božićno seoce i da to bude jedna božićna čarolija, da našim sugrađanima približimo taj, da dožive Božić na pravi način. I oni, naši najmlađi sugrađani, a i kako čujem reakcije naših starih
starih sugrađana da je to jako dobro prošlo. Kuvalo se vino, bio je vatromet, 5 dana je trajala ta manifestacija, liciderska srca, slatkiši za mališane, koliko sam mogao da vidim. Suveniri sa motivima Niša. Jako, jako lepo. Jeste, ja mislim da je najveći uspeh ovog Božićnog srca za to što smo ga izmestili sa trga Kralja Milana iz Parka Svetog Save, da je uglavnom 90% dešavanja. Ajmo neki drugi deo grada. A evo, to vam je dobra ideja. Ajmo se to dešava na Margeru. Pa možda i neku manifestaciju u Čairu organizujemo. Tako je, tako je. Čair jeste preko leta, ima dečiji centar, organizuje neke skupove, ali možda da epicentar nekih dešavanja preselimo i u Čair. Ne znam se razmišljati o tome. Imamo i tu. Prošle godine smo razmišljali o tu temu, da u toku proleća ili leta organizujemo jednu manifestaciju. Ne bih da sad o tome, možda ne bude baš kako smo zamislili, ali imamo ideju da Čair bude jedno od nedelju dana sedište događaja na Medijani. Upravo vidimo kočije koje smo imali za Božićno sevce, koje su bili na trgu 14. oktobar. Vidite kako je svečana atmosfera. Bio je naš vladika Niški Arsenije. Bio je naš doktor Janković, pulmolog, sad ga vidim se iz kadra. Evo kako to izgleda. Znači, pored sabornog hrama, znači, oplemenili smo i trg 14. oktobar, znači, onaj park koji je godinama, čini mi se, bio onako u mraku. Ne pamtim da se tu nešto nekad dešavalo. Sem polaganje venaca. Sad smo ga osvetlili i ovo je zaista lepo izgledalo 5 dana. Naredne godine planiramo da to bude mesec dana. I možda nije loše kao što je udruženje Sokak zapalilo, napravilo malo slama, malo kućica. Da se kao napravi atmosfera one pećine. Da. Hoćemo da bude mesec dana i da zatvorimo možda jedan deo prijezdine ulice, da taj deo bude zaista božićna čarolija i da ljudi mesec dana uživaju u ovakvim lepim slikama. Evo, tu je naš vladika Arsenije. Zahvaljujem se ovom prilikom što nam se redovno odaziva kada su naše manifestacije u pitanju. A ovom prilikom smo i zajedno organizovali Božićno sevce. Da, i vatromet. I vatromet. Čuo se i na bubnju. Da. E, gospodine Kociću, kad ste govorili, planirali doček Srpske nove godine, nije lako toliko estradnih umetnika, toliko pevača na estradi, izbor Nataše Bekvalac. Sad mi pade na pamet, možda o Česnici bismo mogli tačno izboru. Ona je prethodila. Ajmo prvo o Česnici. Hleb 2 metra u prečniku, ali tako Česnica, Trvajče, za svakog 3 dukata. Vašim stopama pošla i opština Pantelej. Lepo i to. E, to mi se sviđa što i druge opštine vide kako se to radi na gradskoj opštini Medijana i prihvataju to, znači da smo mi na dobrom putu. A što se tiče lomljenja Česnice, mi smo imali 100 kg tešku Česnicu, 2 metra je u prečniku i imali smo 3 dukata. Takođe sa vladikom Niškim Arsenijem smo imali tu odnosno paljenje badnjaka i zaista je bilo veličanstveno. Onaj prizor, ono treba doživeti. Znači, onoliki broj ljudi, paljenje badnjaka, vladika Arsenije, Česnica od 100 kg, jedna odlična manifestacija koju smo se potrudili. I ne znam, ja znam da je Vanja Kester, naš kolega, fotoreporter, Zagrizao dukat, a su se javili ostala dva? Još jedna porodica se javila za trećom. Uglavnom tako bude. Znači, u narednih mesec dana, 2-3 nedelje, javila se još jedna porodica. Tragamo za trećim dobitnikom. Nek se jave i treće. Dobro je da se nađe to ime na spisku i u arhivi opštine koje je dobio. Lepo je to, a doček nove godine, to je interesantno. Kad ste objavili Natašu Bekvalac, bilo je reakcije. Mada, u stvari, ajmo pošteno, ma kog da ste doveli Eltona Johna ili Rolling Stonesa, bilo bi negativne reakcije, tako to bilo u Nišu, nažalost. E, bilo je negativne reakcije i moja koleginica Ana, kaže, otiću, baš me zanima, da li su došli zbog Nataše Bekvalac, zbog tradicije, i ona počne pravi anketu tamo. Ja sam ujutru pet montirao tu reportažu da bi odmah 14. ujutru imali izveštaj i pratim tu anketu i pitala na 20-inak njih, zbog čega ste vi došli ovde, šta je vaš motiv, da li tradicije, pa kaže, došli sam zbog Nataše Bekvalac. Ja se iznenadio brojem prisutnih. Ja iskreno da kažem, nisam očekivao, nije da nije popularna i poznata Nataša, ali da onoliko ljudi, mladih dođe i mnogi od nje zbog nje, pa čak bilo i slike kao ikona Nataša Bekvalac,
pogodili ste, a nisam verovao da će biti pogodak, iskreno da bude. Pa znate kako, mi na Medijani uglavnom se trudimo da pogodimo ukus što većeg broja ljudi. Naravno da ne možemo da pogodimo, ukusi su različiti, ne možemo svačiji ukus da pogodimo, ali prošle godine smo imali Tropiku Band, ogroman broj ljudi. Ove godine Nataša Bekvalac, čini mi se da je tu negde možda i više. Znači, gledamo da pokrijemo što širi spektar, odnosno repertoar, da bude toliko širok da pogodi ukus što većeg broja ljudi. Nismo iznenađeni, jer smo znali da će biti, s obzirom da je Nataša Bekvalac poznata popevačica, a retko gostuje na jugu. Znači, pošto je ona Novosađanka iz Vojvodine, znači, mi smo se potrudili da nekog dovedemo na jug i ovo je, kao što vidite, slika govori više od 1000 reči. A i mi, gospodine Kočiću, da se mi pitao, mi bismo neki iz naših vremena kad smo bili mladi, koji su popularni. Tako da, moramo da zaista osluškujemo sve mlađe generacije. Svidjelo se to nama ili ne, ako je reč o zabavi, ako je reč o provodu, nije to događaj koji će se u nekom koncertu iz ranije se odigrava. Tu treba narod se veseli. Ono mora se osluškuju mladi. Kažem da se naše generacije pitaju, da vi ste mlađi, mi bismo neke drugi izvođače možda birali, ali ovo ispade pun pogodak. Tako je, možda bismo izabrali nekog drugog, ali je Nataša Bekvalac zaista odradila fantastično posao. Naši sugrađani su jako zadovoljni i šta je bitno? Da nisu bili samo ljudi iz Niša, pošto sam osluškivao da su ljudi dolazili i iz Leskovca, iz Pirota, iz Prokuplja, tako da je veliki broj ljudi došli sa strane i ovde se meri veličanstvenog vatrometa koji je jako dugo trajao. Ovde se meri u hiljadama ljudi, znači posvećenost te večeri. Da, da. Potrudili smo se. Srpska Nova godina, tradicija masovnog dočeka se nastavlja. Dobro je, za sada, ja mislim da nije ni jednom omanuo doček u Parku Svetog Save. U Parku Svetog Save. Znao je trg da propadne i nekako, ne znam sad, vraćamo se polako na doček. I takve tendencije u državi da se više paži sada pride onom svetskom dočeku Nove godine, ali ta poseta u centru nije onako kako mnogi očekuju. Kako je možda bilo tamo krajem 90-ih ili početkom 2000-ih? Čini mi se da u Parku Svetog Save je naša pravoslavna Nova godina. Znate, to je druga, kako bismo uslovno rečeno, Nova godina. Trebalo bi da bude manje interesovanje, naprotiv, vidite koliki je broj ljudi zaista. Da, bilo je komentara, eto, u nekim drugim gradovima nastupaju drugi bendovi, ko će da se veseli u Nišu, međutim, što vi rekao ste, slika ova demantuje, još kad zapevaše Nišku banju, što za mene bilo. Ja sam i snimka gledao kad zapevaše Nišku banju, jer bio radni dan pa sam morao sutra dan da radim, inače bi volao taj događaj da ispratim, beše zanimljivo. E, a moram se osvrnemo sad i na ovo privenje za Bogojavljanski krst. Verujem da i vi jedva čekate da se napravi ta rampa na Nišavi pa da se vratimo na reku Nišavu, gde je nekako bolja atmosfera, ali dok se to ne desi, plivamo, jel da, na bazenu. Slažem se. Ja sam prvi koji bih voleo najviše da se desi to na našoj Nišavi, ali više se trči nego što se pliva i može da dođe do povređivanja ljudi, naših plivača, tako da je potrebno napraviti rampu, pregraditi Nišavu, da se napravi dovoljna dubina da bi ljudi mogli da plivaju i da to bude zaista plivanje za Bogojavljanski krst, a ne neka povreda, eventualno. Vidimo našeg pobednika ovogodišnjeg, Damjana Ilića, koji je... Damjan Ilić, koliko godina Damjan? 19 godina. 19 godina, sada je mlada. Tako je, najmlađi učesnik koji je prvi put učestvovao i jako lepo izjavu je dao, čuo sam ga, da više neće učestvovati, da bi dao priliku nekom drugome. Eto, to je lepo. A ono što smo mi uradili kao gradska opština, organizovali smo Bogojavljansko plivanje i svim našim učesnicima podelili vredne nagrade. Pobednik je dobio zlatan krst, zlatan lanac, 30.000 dinara. Zatim, svi naši plivači su dobili po zlatan krst, bade mantile i papuče, a imali smo i našu plivačicu Mimu Stanković, ako se ne varam, našu fudbalerku fudbalskog kluba Mašinac, ženskog fudbalskog kluba Mašinac. Doktor Niškog Difa. Doktorant Niškog Difa. Doktorant Niškog Difa. To mi Dušica dala spisak Tako je, tako. I dokumentaciju njoj, da se dam sve pojedinosti u saopštenju. Tako da je i ona dobila nagradu, 20 krstova zlati smo podelili.
Ja mislim da su oni zadovoljni, onda smo imali jednu zajedničku večeru posle toga. Nažalost, ja nisam, bio sam sprečen da budem na toj večeri, ali naši zaposleni iz opštine su ih naše plivače ispoštovali, tako da... I ove godine bez povređivanja u čitavoj Srbiji, zaista događaj koji fascinira, pa i tu se nekako delimo. Rej, u hladnu vodu prekladiće se, međutim, ta tradicija, to je čudesno to bogojavljanje. To kažu, ma ima nešto, ima nešto, ti usred zime ućeš u ledenu vodu i da posle toga možda komuniciraš i da radiš. Ja sam bio u kaputu, Damjan je bio onako izašao iz bazena, drhtao je, ali Bogu hvala sve. Ja nisam vidio to u izjavi, mene je to 19 godina rekao, vrela krv, mladost, svaka mu čast. A Pantić je do kraja života, svi oni, i lepo je to što ste im dali te potrebe. I Lovro Venac, naravno, i Lovro Venac pobedniku koji je naista, eto, na naše oduševljenje, to su bili pripadnici žandarmerije, vojske, policije, ali mladi Damjan je... I čak sam čuo, i uključili ste se sad, još nikako da se završi, valjda će danas ta priča o Jeseniku da se završi, što komentarišemo jutros, ni krivi, ni dužni, žitelj Jesenovika u centru pažnje srpske javnosti, ko nije do sada čuo za Jesenovik na putu od Niša do Srljiga u Srbiji, sad je sigurno čuo. I tu ste se bili uključili, je li tako? Naravno. Štab za vanredne situacije, u stvari pozvali su nas iz gradskih struktura, zahtevali pomoć, mi smo apsolutno se odazvali istog momenta. Prva su naša vozila otišla u Jasenovik, i kombi automobili, naši vozači, naši ljudi su bili na terenu dva dana, odnosno tri dana. Drugog dana su bili vraćeni jer je bila odložena evakuacija. Trećeg dana su takođe bili naši ljudi sa našim vozilima na licu mesta. Onda smo organizovali prijem svih tih ljudi koji su došli u regionalni centar. Jedan deo u stvari ljudi je došao u regionalni centar, to je blizu opštine. Naravno, odneli smo i čajeve, i sokove, i sendviče, i sve što se našlo tog trenutka. Onda smo organizovali dodatnu pomoć, doneli tetrapak sokove i koliko sam mogu da čujemo sugrađan, odnosno ljudi koji su iz Jasenovika bili smešteni na našoj teritoriji gradske opštine. Mi smo se jako potrudili i čini mi se da su bili zadovoljni. Nesreća ne bira trenutak, a mi smo se naši u pravo vreme na promestu. Mene iznenadilo, gospodine Kociću, činjenica su ti ljudi govorili, kaže, nikada do sada, a to je valjda običajno na selu, kuća nije ostala prazna. I to je za, ma koliko se reoče, po šta je evakuacija, jedan dan, mi odemo na more 10 dana, ostavimo kuću slobodu. Dakle, njima se nije desilo nikad da ostane kuća prazna na ceo dan. Uvijek je, jedna gospođa je čak izjavila kada je prvi put posle 50 godina ceo dan neću biti kod kuće. I to je shvaćeno onako zaista uznemiravajuće i tragično. Mislite to, kaže, ceo dan nikada do sada, a kamoli celo selo prazno. Dobro. Ovo su ljudi koji su u regionalnom centru. Mi smo odmah reagovali, kao što sam opet rekao, i vozilima. Tu je Crveni krst. Čak smo i posle završene evakuacije se videli sa ljudima iz Crvenog krsta i rodila se ideja da, to je ono što planiramo, da sa Crvenim krstom organizujemo jednu akciju gde ćemo našu decu iz hraniteljskih porodica odvesti u Divljanu. Lepo. Tamo gde su, imaju, znači Crveni krst ima svoj objekat gde ćemo smestiti tu decu, mi ćemo platiti smeštaj, hranu, znači za period zimskog raspusta. Gledat ćemo da što veći broj dece odvedemo, a iz ove nesreće koja je zadesila naše ljude iz Jasenovika, gde smo njima pomogli, kasnije smo se susreli sa ljudima iz Crvenog krsta i rodila se upravo ova ideja da decu iz hraniteljskih porodica odvedemo na... Lep je gaj, bio sam tamo više puta. Mislim da će naši mališani iz hraniteljskih porodica uživati, a mi imamo fond hraniteljstva po meri deteta, gde naši zaposleni plaćaju kafu, čajeve i sokove čitave godine i to se sliva u fond. Tako je, znači u Medijani svi plaćaju kafu, sok i čaj. To se na godišnjem nivou negde skupi 200.000 dinara i mi onda to pokonimo. Nemaš je Kostičku palma. Pa... To je ono vrlo često. Malo se razlikujemo u gabarit.
E, dobro, pa nije pravo drugim predsednicima opštine kad čuju za sve ove aktivnosti Medijane i onda kaže, lako je Medijani, ona nema probleme sa neasfaltiranim ulicama na svojoj teritoriji, sa velikim komunalnim problemima, ali paralelno sa ovim aktivnostima, pretpostavljam da ste bili aktivni decembra meseca kada je reč o programu Direkcije za izgradnju grada, odnosno programu, kako se to kaže, uređenja gradskog građevinskog zemljišta, da ste vi uputili akte, predloge za neke probleme i za rešavanje problema. Tako je. Prvo da kažemo našim sugrađanima da gradska opština kao gradska opština nema apsolutno nikakve ingerencije što se tiče asfaltiranja ulica, sređivanja fasada. Znači, mi smo, to su stvari ingerencije grada. I ono što je naša uloga je da damo predloge, sugestije gradskim strukturama i mi smo to uradili. U vrednosti od 200 miliona dinara smo predložili gradonačelniku i ostalim gradskim strukturama da nam pomognu da asfaltiramo ulice koje su nam kritične, jer i ja živim na Medijani, ja sam Medijanac, igrom slučaja sam trenutno predsednik opštine, ali i meni smeta isto kao i ostalim sugrađanima rupa u Dušanovoj, rupa u Prijezdinoj. Znači, zaista se trudimo da mi svojim sugestijama, iako nemamo ovlašćenja, to radimo. Da, ali juče sam, gospodine Kociću, pričao sa Tanjom Radić iz gradskog zelenila, pa uglavnom se to odnosi na grad Niš, najveća teritorija gradske opštine, oko 600 stabala novih, što drvoreda, što parkova oplemenjeno, bit će posađeno, ne znam, 1000 i više šibljastog bilja. Dakle, tendencija je da budemo i zeleniji grad i to da čuvamo, tako da mnoge aktivnosti i drugih komunalnih preduzeća i grada Niša odnose se na dobar deo teritorije opštine Medijana. Takođe, pomenuli smo te udarne rupe, to jeste problem. Razgovarao sam sa Nebojšom Lovićem i sa Milošem Miloševićem. Jedan od zadataka već početkom marta biće kako krpljenje, tako i mnogo veća sredstva nego ranije godine su opredeljene za kompletno preslačenje, rekonstrukciju ulica. Znate kako, izvinjam se, samo da kažem. Znači, ono što ću ja kao predsednik gradske opštine Medijana insistirati, a to je da ćemo sad sa mnogo više energije i sa mnogo više pažnje razgovarati sa našim prijateljima iz grada, da zaista naša gradska opština dobije i nov asfalt i da se rupe zakrpe i da to bude zaista ogledalo grada Niša, s obzirom da smo centralna gradska opština, uz dužno poštovanje ostalim gradskim opštinama. Potrebno je da sve te ulice budu sređene, da budu presvučene novim asfaltom. Mi ćemo se, Bože zdravlje, opet sresti u emisiji, ali ove godine pratite, znači potrudit ću se da zaista intervenišem i da gde god bude problema da ga rešavamo. Nemam tu mogućnost da lično sa našim, s obzirom da nemamo nijedno komunalno preduzeće pod gradskom opštinom, ali da ćemo obaviti ozbiljne razgovore sa gradom, to je sigurno. Da, ali tu postoje onaj uticaj i autoritet, što se kaže. Pa razgovor. Da se utiče i objektivni razlozi i potrebe građana. Samo me zanima, da li će biti nastavljena tradicija festivala dečijeg stvaralaštva? To beš u februar mesec svaki godine dovodite, ne znam, Dobricu Erića, Ršuma, volo bi Nedeljka Popadića, ako ga niste zvali, njega da... Bio je prošle godine. Bio je prošle godine. On je kralj, on je najpopularniji decu, pa možda i Baku Prase da dovedete. Jeste čuli za tog YouTubera? Kako nisam, u Novom Sadu je bio haos. To je haos, možda Baka Prase, kao popularan sad. Da, jako je popularan, koliko sam vidio, ja nisam znao za Baku Prase. Ja nisam znao. Kad sam vidio onaj stampedo u nekom tržnom centru u Novom Sadu, bar sam se iznenadio. Mogli bismo i njega da pozovemo. Prošle godine je bio Popadić, Ršum je, Ljubivoj Ršumović. Da, pa mi ga tako. Da, mi ga zovemo iz Milošte Ršum. Trebalo bi da dođe ove godine, prošle godine je zbog bolesti otkazuje, inače je bio pozvan. Znači, nastavljamo sa festivalom dečijeg stvaralaštva i stvaralaštva za decu, gde već prikupljamo literarne i radove naših mališana iz Srbije, ali taj festival dobija i međunarodni karakter, s obzirom da smo prošle godine imali radove iz Hrvatske, i iz Makedonije, iz Crne Gore, i iz Bugarske, tako da mi posle toga publikujemo, sve to štampamo i delimo za vrbicu našim mališanima sve te radove. Pa to je serija ponovo lepih vrbica, pa cveti, ponovo lepi praznici, pa zvončići. Pa idemo dalje. 8. mart, pa dan zaljubenih. Evo, kad već govorimo o ovim
vestima za festival dečijeg stvaralaštva da kažemo da će ove godine Dušan Pop Đurđev dobiti nagradu na ISA za sveobuhvatan rad pesnika, inače direktor Zmajevi dečijih igara. Hvala Dušice na informaciji na ovoj vesti. Dakle, bez problema nastavlja se tradicija održavanja tog festivala, a februar mesec je i mesec neke opštine će kao Niška Banja da organizuju iz razumljivih razloga obeležavanje Svetog Trifuna obilaskom svih sela, organizacijom takmičenja za najbolje vine i rakije, ali će zato, pretpostavljamo, gradska opština Medijana na svoj način i Svetog Trifuna, možda u nekoj degustaciji vina ili dan zaljubljeni koji se poklapa, a koji se primi oko nas, neka se primi svaki praznik koji nosi sa sobom ljubav i nešto dobro, ceo svet ga primi, ne treba se pravimo pametnim i sad nešto kažemo, i jedno i drugo, i poštujemo tradiciju, ali ako je nešto lepo, što da ne, da ih dolazi sa makog kraja planete, ako je to dobro, zašto da ga ne ispratimo? Tog dana je rezanje čokota, Sveti Trifun, kao što ste rekli, i dan zaljubljenih, znači ko kako želi. Čokote nemamo gde da režemo u Medijani. U Medijani ne. Ali ljubav možda širimo. Tako je, potrudit ćemo se da obeležimo taj dan. Ali ono što je jako bitno i što nam prestoji možda već u toku ove ili naredne nedelje je opremanje informatičkog kabineta osnovne škole Radoje Domanović. A pa to je sjajno. Imali smo Igre bez granica prošle godine. Vi ste učestvovali. To je bilo stvarno Igre bez granica. Biće Igre bez granica i ove godine, Bože zdravlja. Pobednici su osnovna škola Radoje Domanović i mi smo obećali opremanje jednog informatičkog kabineta školi. To ćemo uraditi ili ove, ili do kraja nedelje, ili naredne. Bićete izvešteni o tome. Kako je njih poteralo iz Radoje Domanovića, više naša Tito, dobiše nagradu 11. januar, sad će informatički kabinet, par projekata, škola bez naselja, škola bez mobilnih telefona, đačke uniforme i eto, ono, kad krene, ono, ide. Kad hoće, hoće. Kad hoće, hoće. Još jedna stvar je zanimljiva, to je da želite u narednom periodu da intenzivirate saradnju sa Domom starih, gerontološkim centrom u Nišu, i to imate u planu, dakle, i to je jedna sfera života i jedna stvar koja može da te ljude učini srećnim tamo gde jesu. Tako je, ja sam se video sa direktorom gerontološkog centra, razgovarali smo o eventualnoj saradnji i to ćemo vrlo brzo realizovati, s obzirom na to da imamo veliki broj penzionera na našoj teritoriji gradske opštine. Ja imam podatak da je to 27.000 penzionera. 27.000? Tako je, 27.000 penzionera na teritoriji naše gradske opštine. Ovih dana ćemo posetiti naše penzionere i to je tek početak naše saradnje sa gerontološkim centrom, a i naše penzionere ćemo udostojiti na više načina. Jedan od njih je odlazak u gerontološki, a trudit ćemo se i da organizujemo neke šahovske turnire, turnire u dominama, u našoj možda skupštinskoj sali. Video sam se sa nekim penzionerima, tako da su jako zainteresovani, a i mi smo tako zainteresovani kao i oni, pa ćemo izgleda sklopiti lepo i korisno. Dobro, a zanima me pitanje uličnih svirača. O tome smo govorili, želeli smo da institucionalizujemo, odnosno da u zakonske okvire, odnosno u okvire gradskih odluka udenemo i tu oblast. Za to je, pretpostavljam, vaša nadležnost, ne grada, uličnih svirača. To je lepa slika iz grada. Zaista, ja se uvek radujem kad čujem neko negde da nešto svira. Da li su to komšije, da li su to, da li je to ovaj mladi Vuković, Miloš, njih viđem tamo, da li je to neki umetnik na violini, student. Pretpostavljam da biće o tome računa. Da, da, da. Već vodimo računa o tome. Svuda u svetu, kao što znate, u tim centralnim, odnosno u tim pešačkim zonama, ulice koje su zatvorene, su ulični svirači. Tako će biti u Nišu. Imali smo, malo pre smo pričali, šta god da se uradi, uvek bude neki komentar. Uvek će toga da bude, tu nema dileme. Imamo pritužbe Skupštine stanara da su glasni. Tako da ćemo ipak akustično raditi to ove godine, znači bez ozvučenja, ali će se to čuti naravno. Znači evo vidimo ispred metroa. A lepo je da se čuje to, stvarno. Da, i obezbedili smo, znači kao što ste rekli, to će biti uvedeno u institucije, tako da ćemo zaista našim uličnim sviračima omogućiti da to rade na pravi način, a naše sugrađane koji
kojima smeta buka, da to smanjimo na određeni nivo. Ili vremenski interval se postavi prepodne, popodne u nekim delovima dana da nema toga. Znači, bez odlučenja, ali akustično. Nažalost, to je cena, nažalost, vrlo neprijatno, to je cena života u gradu. Meni je mnogo lapše preko leta u Sićevu, gde je tišina u šumi. E, a ovde, buka, ali... To je grad. To je... I avioni sleću na prebu. Nije ni prijatno, avioni, kako da ne, zbubnja, ono, u istoj ravni. Ali sam u isto vreme i srećan i ponosan što sam građanin Niša. Nažalost, to je to. Da. Kaže, komšija lupa, lupaćeš i ti jednog dana, rekonstruisat ćeš stan. Mora pre ili kasno. Rođendan se slavi, smeta ti muzika, slavit ćeš i ti rođendan jednog dana. Tak, tak. Moramo budemo tolerantni. Da ne prođe ovaj... Gospodin, bez uključenja nikako da pozovemo za priču smo se. Imamo vremena uvek, tamo posla da vas izneverimo. Potrudio sam se da ono maksimalno napravimo jednu rekapitulaciju i da čujemo šta se to planira. 4150703, možda imate neko konkretno pitanje za Nebojšu Kocića. Što se tiče prijema građana, to je ono pitanje, organizuje se, imate saradnike koji imaju vremena i dobre volje da čuju svaki predlog, pretpostavljam. I ja sam tu, naravno, tu su moji saradnici, tu su većnici za komunalne probleme, za sve ostale probleme koje sugrađani imaju, socijalni, znači mi imamo i malo problema sa socijalom, ali pokušavamo da izađemo u susret svim našim sugrađanima koliko možemo. Imate i onaj projekat jednokratne novčane pomoći, je li tako? Tako je. To znam da funkcioniše. Tako je, u januaru je to najučestalije, s obzirom da dodeljujemo jednokratnu pomoć jednom godišnje, pa ljudi sačekaju januar mesec i onda uglavnom se januara meseca to isplaćuje, mada čitave godine primamo zahteve i odobravamo jednokratnu pomoć. I sad ove subote, da najavimo, imate i aktivnost, besplatna radionica beše, eventualno pozovemo neko ko želi na školu programiranja i robotike, je li tako? Tako je, škola programiranja i robotike, gde će naši mališani, odnosno osnovci, imati obuku besplatnu, naravno, od strane Oxford centra, pozivam naše đake, naše učenike da dođu i da nauče nešto u vezi robotike i programiranja. E, dobro, u svim sferama života smo prisutni. Pokušavamo da naše đake, naše studente zaista upućujemo od početka na pravi put kako bismo ih sklonili i sa ulici, a kako bismo one najbolje, naravno i ostale, zadržali u našoj zemlji, jer u ovoj zemlji će se sve bolje živeti, to je sigurno. E, mora da verujemo i transparentnost u radu. Ja kažem, vrlo često ovaj program koji radimo, sticajem okolnosti, jeste uvek obojen ili većinom obojen nekim teškim komunalnim temama sa kojima se borimo. Rešavamo dalje ulična rasveta, da su udarne rupe, 1000 problema, tu smo da rešimo, ali dobro je da u jednom programu i u životu grada imamo i ovakve sadržaje. Upravo te sadržaje koje grad čine grada. Tako je. Da toga nema, onda bismo rekli, mi smo Palanka Saba, a to, gospodine Kociću, da se svima udovolji toga, sada u eri društvenih mreža i mas medija je vrlo, vrlo teško. Da, dosta toga radimo, znači vidim da ima dosta pozitivnih komentara, naravno ima i negativnih, ali što god da uradite, bit će i ovakvih onakvih komentara. Potrebno je raditi. Moje mišljenje je trebamo da radimo, trebalo bi raditi ono što ostane iza čoveka, onda može da se komentariše. Onu stazu ljubavi su komentarisali ovako, onako. Kad budemo sredili fasadu naše kuće za venčanje, kad budemo sredili trg 14. oktobra onako kako smo zamislili, budemo posadili belo cveće u čitavom parku, pešački prelaz bude u vidu čipke, staza da bude, bit će tabla ljubav i vera, znači pokazivaće na kuću za venčanje i crkvu, odnosno saborni hram. Zaista, bit će pešački prelaz u vidu čipke, jedinstveno u Srbiji, belo cveće, kapija, klupica. Toliko je bilo negativnih komentara na društvenim mrežama. Gospodine Kociću, samo nešto vam kažem. Pa negativnih komentara, ja sam, ajde kažemo, hroničar svih ovih vremena unazad četvrt veka i vrlo dobro se sećam svih događaja, jer pratim tu društvenu hroniku, ne ad hoc, nego iz dana u dan. Sećam se koliko je bilo negativnih komentara u ono vreme kada nisu eksplodirale društvene mreže za spomenik Kalči, Sremcu i Čapi. Tako je. I to naš mlađa, ajde kažemo, idejni tvorac uz pomoć Medijane i grada, danas je to spomenik koji se Niš ponosi gde turisti dolazi i slikaju se. Upravo to. Tako da i te čipke i to na... Što kažete, pešački prelaz za ljubavi. Staza ljubavi i ta kapija koja, znači imamo kapiju koju ćemo izmestiti, bit će na ulazu u naš park 14. oktobar. Imamo i klupicu za naše mladence. Koliko sam mogao da vidim, pošto živim tu blizu,
Svako veče kad prođem vidim neka deca ili neki mladi ljudi se slikaju, oni negativni komentari, ne znam čemu služe, ali ono što je realnost, ja imam sliku u telefonu jer sam, dok su se oni slikali, ja sam slikao njih i zaista mislim da smo napravili dobar posao. Da, pa vrlo često, ja ću ponoviti jednu priču od pre nedelju dana, vrlo često znamo da upućujemo negativne komentare za mladež, za omladinu, za upravo mlade ljude, izgleda. Su ovakvi, ja ne znam kome se ovo ne sviđa, ne znam, a ovo su mladenci ispred kuće za venčanje, da ćemo stavljati srca, evo, ovo, ne znam šta je ovde ružno. A toliko su nagrdili ovu našu ja akciju. Znači, eto tu, svako veče možete da vidite sigurno, a kad prođete da se neko slika... Neke stvari treba se staviti iznad politike. Politika je nešto gde zaista u jednom demokratskom društvu očekujemo neku borbu i kritike i kad postoje razlozi i pritužbi i ne postoje razlozi. Ali to je politička borba, razumljivo. Tako. Ali za ovakve stvari koje su u interesu svih, bio on levo, desno ili posred u centar, to je jedna druga stvar. Jedna lepa priča, želim da je ponovim iz mog komšiluka, koja me zaista onako ohrabrila i dala mi volje da postoje dobri ljudi. Sve se to desilo u ulici Vojvode Gojka, kod obućara. Jedna gospođa koju ja vrlo, vrlo dobro znam, starijih godina, je odnela neku čizmu da zakrpe komšije. I sada pogađali su oko ceni, šta će, kako se, uradit ću, kaže, za 400, rekao je, za mnogo je, može manje, može komšika sve, lako, to je taj iznos, kaže, plaća se odmah, kako se to sve, kaže, čekam penziju, doneću za 2-3 dana, taman dok se to sredi. Gospođa je izašla, sa njom je ušao jedan mladić, 30-a godina, i kaže, ja ću za ovu gospođu da platim. Ne, znate, ne znam je, ali zašto da po ovom vremenu čeka toliko i dečko izvadio 400 dinara što nije malo platio i ta želja, ta gospođa kaže, po meni, Žiko, molim te, blagosiljam ga svaki dan. Nije da nisam imala da platim, imala sam platim, kaže, ali prosto nisam verovala kad mi je čovek rekao da je to plaćeno. Svaka čast. Eto, svaka čast. Postoje, znači, ti ljudi, ništa nije rekao, izvolite, da li mu je dožalilo, kako, ali... Solidarnost imate empatije, bez obzira da kažemo da su nas vremena jako, jako pokvarila. Mic po mic, dragi predsjedniče, već je 9 sati, kraj. Jel da? E da, malo se razmišlja koju muziku da na kraju obično drugi sat obavimo nekom muzikom. Pa imamo i ove nove hitove koje mi baš i ne možda razumemo, ali poštujemo jer mladi vole. Pa se ja rešio da se vratimo u neka vremena, mnogo davna, dok je Michael Jackson još bio crnac. I kako je on krenuo? Da li se seća Nebojša Kostić onog dueta sa Paulom McCartneyem? Paul McCartney i Michael Jackson, Say, Say, Say. Bivši član Beatlesa. Tako je, Say, Say, Say. To je prvi single, posle toga Michael Jackson izde svoj prvi album i dostiže popularnost planetarnih razmera. Naravno, Paul McCartney, bivši član Beatlesa, koji je nastavio da, i posle Johna Lennona, da, nastavio da svoju karijeru i jako, jako, jako poštovan. Ja nisam vidio ovaj spot sigurno 10-15 godina. Dok je bio Kovačav, Michael Jackson dok je bio u Loknicama. U Loknicama dok je bio crnac, pa snimljen spot pre njegovog prvog alboma i ono kada je postao planetarno popularno. Hvala na gostovanju, a uživajte, dragi prijatelji. Hajde se setimo, bile su to rane 80-te. Dakle, Michael Jackson, Paul McCartney i veliki hit Say, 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 koja je Michaela Jacksona izbacio u planetarnu orbitu.